Dobar dan. Dobar dan. Da vam kažem srećan rad. Hvala, lepo tako. Vi ste na kružnom putu. Trenutno, da. Koji put prolazi tu? Evo, vraćamo se tu. Po drugi put? Da, da, da. Baš idemo prvo jednu po drugu stranu. Vidim ima negde nameta malo. Pa ima obavezno, ovo šibima, vetar obavezno ima nameta. Ali šta da radimo, znači mi se borimo koliko možemo. Kakva je situacija prema Krupcu? Put je ovaj prohodak sve. Da, sve vreda. Da, da. 100% je prohodak. Od kastine, da tako kažem, na nogama? Jutro mi smo od 6, ali ekipa je radila i noge. Znači, ne primim se. I gde ste sve bili? Pa, po gradu, po selima. Svuda, znači, gde je prioritet. Gde zovu, gde je baš ono hitno, gde se sa glave, tu idemo. Gde je najteže? A najteže ova sela gore prema Sukovu, znači držina Petra Zvojena, tu su veliki namet, ima i do metara na mesta. I to probijate? Da, probijamo za sad, borimo se. E, bacate svoj rizlu, da to treba? A, svoj rizlu je bačena sad, znači samo gledamo da bude put prohodan. Trenutno, znači kasnije posle se baca svoj rizlu, ali uglavnom da one nanose sklanjamo. Kako se zovete? Ja sam Saša Lančić. Kolega, kako ga je kolega? Dobar se. Bravo. Srećan rad. Živio, hvala. Živjeli, bravo.